Izdro. Izdravo, dički, dravo, tako te. Ovo to novi da danas kad se vratim od školu. I mi je danas sad. Se vratim od školu, ako je doma, sad ono snimam to kako imam neko doma. Vidite u lici te kako se smrt na te. Znači, ne. Ovo tako je. Jedno smrt na podilče. Ne, jebite smrznata. Da, evo. Idemo neko doma. Evo, druži. Evo mi izdržava cilj. Mi izdržava cilj. Uskokom. Nimit. Ovo je to. Isto. Evo, ovdje kao malo sve pogleda. Samo što sam napravio. Čujete samo što sam napravio dički. Evo se gledam na kaj doma. Kaj škola je ladno, pa da vi pokažem tamo ne znam na kaj. Čujete sad go nemam, pusti. Vidimo drugo video. Zato sada, čao!